Firma MDM iz Ivanjice otvorila je modni studio u Ivanjici. Poput mnogih, prodavaće ženske i muške odevne predmete drugih brendova, ali i svoje artikle. Kada govorimo o ovom modnom studiju, novina je da ukoliko vam se dopadne odevni predmet firme MDM, a za vas nema veličina, on može da se izradi i po merama. Osim odevnih predmeta, i kožna galanterija je zastupljena u vidu kaiševa. Za nekoga sve, a za svakog po nešto. Irena Krsmanović je zajedno sa Ljiljanom Savić vlasnica firme MDM, koja je otvorila studio, a pored istog imaju i šivaru u kojoj je zaposleno 50 ljudi. Ljiljana Savić kaže da u vreme pandemije nisu otpustili ni jednog radnika. Pomoć države im je dobrodošla, inače ona govori o prethodnom periodu. Jako teško i što kaže, ne ponovilo se. Nadamo se da je to vreme iza nas. U samom startu, mislim, bilo je teško sačuvati te radnike, postoje strah kako će se, šta će se sve dešavati, ali onda je bilo teško i naći posao, obezbediti klijente. Znači, jednostavno, mi radimo uslugu šivenja košulja i ženskih bluza, sve je stalo, nisu radili ni restorani, ni ugostiteljski objekti, ni nikakve proslave. Znači, stvarno smo se maksimalno potrudile da zadržimo radnike, jer smo ipak znali da će to jednom proći. Drugo, imali smo tu pomoć države koja, moram da kažem, stvarno nam je značila, da nije bilo toga, kao i većina kolega, ne znam da li bismo opstali. Kada govorimo o mladima, Savićeva, koja je jedno vreme i bila nastavnik tekstilnih predmeta u tehničkoj školi u Ivanjici, govori o samoj zainteresovanosti istih da se bave tekstilstvom. Eto, to je sad jedna tema koja, baš onako, sa tugom moram da kažem, mladi nisu zainteresovani za ovaj posao. Mi smo, eto, baš pokušavali, bile smo uporne, pozivali smo u nekoj saradnji sa tehničkom školom u Ivanjici, koja inače taj kadar osposobljava i uči. Pozivali smo pa najmanje 10 osoba na razgovor, pa smo bile čak voljne da damo i neku kao stipendiju, da bismo posle napravili neki ugovor, da bismo tu decu primili u radni odnos. Ali baš nisu zainteresovani. To je jedna od razloga što, ne znam kako, znači ti uglavnom treba da privučeš novcem nekoga da bi došao tu. Ne znam kako privučite mlade ljude. Znači, on mora da se rodi, da zna da to voli, da želi, da želi to da radi. A ne da mu je mrsko što dolazi na posao zbog ljudi. Jer tu provodiš dosta vremena. Znači, ti u nekom svom danu 8 do sati si na radnom mestu. Sa pauzom to bude 9 sati, više nego što si sa svojom porodicom. Irena Krsmanović govori o samom studiju na koji su jako ponosni. Neka moja Ljiljanina ideja je bila da šivaru koju imamo produžimo, eto da kažem, za jedan korak dalje i da krenemo u tom nekom pravcu našeg brenda i naše proizvodne linije. Eto da slobodno tako smem da kažem, malo skromno, ali dobro, znači ovde u ovom našem, eto da kažem, modnom salonu, studiju, kako pravi naziv mu još uvek nismo dali, ali jeste, zamisao je takva da modele koje mi radimo, znači one koje mi radimo, mogu da se urade i po meri. Znači, počevi od košulja, od ženskih bluza, ženskih haljina, suknji, pantalone. Znači, kupac koji dođe i zabere model može se uraditi po njihovom standardu, po njihovim merama. Koliko moramo da radimo da bi u pravom smislu te reči se vratilo ono vreme kada su proizvodi iz Srbije bili na ceni? Znate kako, sami smo na neki način krivi, sami smo neke stvari dozvolili, tako da otišlo je to u neki nepovrat i teško ga je vratiti. Ali upravo ono što kaže, eto, postoje te šivare, postoje u Ivanjici dosta nas, da kažem, kolega koji imamo šivare, koje radimo, koji smo svi potekli iz Javora. Znači, svi smo mi deo Javora i još uvek čuvamo tako. Jedan deo Pirota ima svoje odela. Teško je napraviti brend, teško je vratiti se na taj kvalitet i teško je odraditi tu, da kažemo, eto, konstrukciju i tehnologiju uraditi, jer sve manje, to moram reći, je sve manje zainteresovanih mladih osoba koje žele da nastave da se bave tekstilstvom. Svi se nadaju da je iza nas težak period. Polako, ali sigurno se vraćamo u normalne tokove. Ali postoji bojazan da ćemo posledice ipak osjećati dugo.